Kako ste? Neraspoložen sam, zato se ponašajte večeras lepo. Dobro večer svim gledaocima i vama, dragi zadrugari. Portal pink.rs, čuli ste sve šta sam rekao. Kako ste? Osam ljudi van stola. Gde je Palčica? Dole. Dobrodošla u zadrugu. Želim ti da uradiš sve ono što si pričala u studiju. Hvala. Verujem i da ću uraditi. Dobro. Čim nisi u ovom delu stola, plašim se da nećeš. Ali okej, ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, sigurno da će se snaći. Večeras, Uroš Čertić bira, po trčke. Čestite me još jednom vođe ponovo. Urška je pustila zadrugu. Možeš, molim te, da baciš tamo jako, smeta mi. On je onako čivilo. Nema veze. Može da obuče tvoj broj. Sad će bira po trčke. A posle ćemo imati pretres nedelje. Večeras toliko stvari imam da iznesem da neće pričati niko ni sa kim. Sami sa sobom nećete pričati od večeras. Izvoli, Miljane, ja hoću da ustaneš da čestitaš detetu rođendan. Da, hvala ti, najlepše. Dok nije 12 još. Šta kažeš? Ne, joj je danas rođendan. Pa ja kažem dok nije 12. Da, dok nije 12. Tašo, danas je rođendan mojoj Tatjani. Ona ima danas 14 godina. Tata te voli najviše na svetu, da si mi živa i zdrava 100 godina. Ljubi Seku, ljubim vas, znači puno, volim te najviše na svetu. To je dijete koje priča 4 jezika, jedna ozbiljna glava, kao da nije moje. To je Tatjana, to je moj prvi sin, jedna šmekerica. I moje nešto najdraže, ljubim te puno, volim te najviše na svetu. Kao i Aleksandru i Milicu i Alekseja. Ljubim vas puno i naravno moju suprugu Andreju. Hvala. Cici ban! Umiljana se nasmrdela. Mislim, mirisom previše. Koji to radite? Šali se, Miljana, prelepa si. Hvala. Kao i uvek. Hajde da se pozabavimo odmah podelom budžeta. Šta je bilo, bilo, video sam kako ćutite, šta radite. Ko se pobunio, pobunio se onaj ko se buni uvek. Ali da se pozabavimo i izlaskom Urške. Urška je izašla i rekla je da je Bakša lopov, da je Maji se uzela. Međutim, večera se desio i dogovor. Majo, kupili su sve da ti ne bi kupila guaranu. Možeš, Majo, da ti ustaneš? Dobroveče, Milane, tebi dobroveče gledam. Šta ti radiš, evo, konkretno Bakši i Ani? Ana je ponovo zagrana za Bilala, priznala mu je da ga voli. Pa, joh, ne, ja sam. Evo, neka kažem. Pa, iskreno da ti kažem... Šta si kladila sa njim da neće biti sa njim? Da. To da. Drago mi je što... Pa znači da neću biti samo da se kuvarica učutka. Ja sada ću ovo... No, izvini, Rebetino. Skupo će ih koštati. Iskreno da ti kažem, ja sam neko ko uvek ovde priča istinu. I rekla sam im večeras, evo ja sam najgora, okej. Ali mislim da su one mnogo gore ljudi. I ja ne znam šta ja njima radim loše ovde, osim što, eto, ajde da kažem, sam bila sa... To su ti muškarci nudi za tobom. Da. Te koji one hoće. Da, drago mi je što gledalci vide sve. Marko, Bilal. I što istina ispliva na videlo. Ja vidim da su one jako ljubomorne i sujetne. Tu Anita me malo razočarala iz razloga što, eto, ja možda i jesam izvilenila iz razloga što sam pokradena. Ja ovde uvek sve podelim, ali volim da imam guaranu svako jutro kad se probudim. Jedino toga kupim više. Urša kaže da vam je ona sakrala. Da. Ovaj... Nikakav problem. Pritom rekla je to Bilalu. Meni je rekla sve. Rekla je, samo sveti, kome još? Neci, ima još jedna osoba. Da. Da, ja sam pričala i sa Sauverom koji je, da kažem, sa Sauverom večeras, Milane, koji je Bakšin drugi, mislim da je dečko jako realan i jako pravedan. Verovatno si slušao na putu do iza ove... kako se zove, radionice, tako da on je rekao da smo baš pričali... Kad čujemo jednom u 20 dana, jeste realan, da. Jeste. I Urša je to meni rekao kada sam onaj dan onako ljuto uletela u izolaciju, mislim da je to jako ružno podmuklo što rade. Sad između redova sam ja shvatila odlično sve, bit će im to vraćeno, niko tu neće im ostati uopšte dužna. Mislim da su se urotile Ana, samo da vidim da nekog ne zaboravim. Milica... Ja se ne zaboravi ko je najviše zavibirao njega. Ana, Milica, Bakša... Boga zadovoljava ispod njega. Da, tako je, zadovoljava ga Bakša. Ja sam kupila 4 guarane, toliko je ostalo... On je rekao da večeras ima razlog, Majo. Sauverova i Danielove guarane. On je rekao da večeras ima razlog da ustane da kaže sve o Bakši, šta krije, jer mu je sad... slobodan put, tako nešto. Ne slobodan put, Urška, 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 Ur
Mislim da je odvratno to što rade. Ne znam šta Milana da ti kažem. Vi osjećam, ja sam pričala i sa Jelenom i sa Maturom, osjećam i sa Marinom. Yes. Osjećam toliku dozu neke mržnje prema meni. Yes. Razumiješ, a ti i dalje to nastavlja. Ti nastavlja. Kad prođe! Ja i deo te nikad ne dolazim. Ljudima, pola sada pri tvojim isti i reka, neko je rekao pitiško kako, Negoranu. I tako punim ustima i to se videla takva zloba. Milica, mislim da nije to. Milica nije. Milica je rođena zla, ove su ovdje postale zle. A ovo je, ona je ušla u moj deo. Išće ljudi. U taj donji deo gdje Maja spava i gdje sam preko puta ja da bi čuli i da bi preneli Maj. Piću. Pićem neko kako, Goranu. Ne mogu, okej, mogu oni mene da naljute trenutno. Mano, ćeš piti Goranu? Pa piću Goranu, da. Hoću. Znaš koliko ih ima? Hoću, pa sve ću da im pokupim. Hoću, zato što su pokvarene, podvukle. Okej, svako ovdje ima pravo da radi šta god želi. Ali, ja sam neko, ako kupim jedan krem, jedan tost, jednu plazmu, znači da ostane i za druge. Ja ovdje volim Goranu, svi znaju da ja ovdje volim da pijem Goranu. Ajde što ovdje imam, na primjer, fanatike koji žele da budu ja. Sve je to legitimno i okej. Ali one su se klonirale u mene, ajde što pokušavaju da me kopiraju i po mojim pričama i po stylingu, sve je to okej. Ali što su počele i kao odjedno kao sad sve piju Goranu, one rade sve isto što radim i ja. I drago mi je što gledalci vide realnu sliku, prema tome ovaj... Eto, Urša mi je rekla da krade bakša, samo mi je trebala potvrda, kao što sam rekla. I naravno da ću mu uzvratiti, pošto su pokvarene i zle. Ne iz razloga što sam ja halapljiva. Milane, znaš da ja ovdje apsolutno s njima sve podelim. I to svako može ovdje da ustane i da kaže. Ali samo zato što su zle, što su imale kvarnu nameru pre meni, ne znam iz kog razloga, osim, eto, verovatno što su i dan danas zaljubeni u Marka Markovića koji je bio sa mnom i u Bilala sa kojim sam, eto, u toj nekoj priči, mada mi i on večeras razočarao, ali verovatno ću pričati ili neću o tome, mogu i sad, nije ni bitno. Tako da ovaj... Pričat ću ovu pretresu. Ok, tako da, eto, mislim da se vidi ovdje ko šta radi. Bakša, dobroveče. Ajde, ustani ti. Evo ja ti kažem, Urša je ispričala da ti se kradeš. Ma ne zanima me šta je Urša ispričala, ona je napisala u pismu. Ona je napisala u pismu sve, ne znam šta je napisala, nešto, Bakša, sve je šou. Ne znam, ja možda kaže šta hoće i to mene apsolutno ne zanima. Znaš da sad imaš otvorom neprijatelji da ti neće biti dobro? Super, super. Da neću piti Goranu, piću. Ne, da ti neće biti dobro. A, neće mi biti dobro, super. Super, možda. Ne, one to žele. Sutra ću da kupim ostatak koji bude na žurci. Vidjet ćemo, one su ljubomorne na mene. Svakog utorka ću da kupujem sve Gorane, neću ništa jesti. Ja mislim da treba da ubaci... Pričamo povluka kad se udružimo ja i Maja pa da vidimo ko će, ako to misle da je zanimljivo. A nećemo krasti. Evo ja kažem Maji nećemo krasti, kugod da se bavilo povlukom i sve, čak i taj protein što je meni nestao, ja sam rekla, rekla sam te, koga su mi ti si mi rekla, ne, nije. Da, odmah sam mi rekla i na Bakšu i na Nitu, ja sam dodala i Uroša tu. Oja, Anita, bre, Anita vam je kolaterala šteta u svakoj priči. Što bi ja tebi uzela protein? Evo ovako, ja ti kažem, i Milane prošle nedelje meni sva hrana nestala, pa se kao nalazilo negde. Ja kažem Maji da nećemo krasti, nećemo biti koni, ali da vidimo kako se igra ova igra, bit će neki drugi način. Tako da, ja Milane stvarno osjećam tu dozu netrpeljivosti sa njihove strane, okej, sve je meni jasno i zbog čega imaju na šta. Vidim da žele da im se ja nakačim, da žele otvoren problem sa mnom, prve potenciraju to, ja zaista ništa njima loše nisam uradila, eto ako su oni bili u tim nekim pričama sa tim muškarcima. To kaže Bakša ili utorkom nećeš piti. Okej, okej, oni imaju pravo. Ja nisam rekla da neće piti, ja ću kupiti. One su zle pokvarene kao one sestre zle iz pepeljuge. Ne, nego si ti bezobrazna. Ružne, pa jesu, da, jesu i ljubomorne su, iskompleksirane su i verovatno bi ja bila, u stvari ne bi. Ja da sam na njihovom mjestu poradila bi na sebi, ne bi bila ljubomorna na mene ili na neku drugu devojku, zato što, na primjer, ako će meni jedini užitak biti utorkom večer, kada se Bilal napije da ga oralno ili ručno zadovoljam ispod pokrivača, onda je to njihov veliki uspjeh u realiti. Mislim da treba da ubace Gruju u realiti da donese ovdje jedan paket Gorana, pa da vidimo ovaj, da li bi se obradovalo. Tako da, što se mene tiče, zaista ovo je jedna niskobudžetna svađa. Tiše ljudi! Jer ljudi vide napolju da one mene mrze i to je to. Da, evo,
Evo, Bilal kaže piva. Molim te, Grujo, i pivo donesi. Pivo! Guarana usta. Svaku od njih. Šta je s pivom? Nema jedne pive u prodavu. Otišla ti, Alex, pa nemaš i piva više. Znači, nema jedne pive. A zato, to je problem, to je veći problem od Guarana. Šta si rekao večeras da ćeš ispričati za Bakšu? Da ću ti reći. Prvo da se zna. Ne, Mione, a nima Guarana ostaje za odličnu nagradu. Svakako Bila Losa je... Rekla je u ovome izolaciji. Pa zato je otišla kući, pa svi vi koji ćutite, pa znate da idete svakog petka. Ja sam rekla da ti nisi to radila... To se zna u napred, mislim. Zato i ćutite tu. E, da čujemo sad. Evo sad ću, ali da se zna, već je problem milion puta što nije bilo piva, nego što je bilo Guarana. To što oni ne znaju podijeliti, to je njihov problem. Tiše, gde ću sad ti? Ne može se. Ja nisam bila nealkoholičarka. Pomenem te, jedu, ovo je sedaš na mesto. Vrati se gde si sedela. Što se tiče, Bakše... Lepo sedi. Ja mogu da pričam s vama kako ja hoću. Čuo sam, da, strašno. Što se tiče, Bakše je prije tri dana... Mi je rekla jedna osoba kako je neka druga osoba to prenijela. Da Sale, meni... Boki! Ja sve što sam tebi uzela s Ivanom, to je pivo. Bolite kurac, ako lažem, bolite kurac. To je pivo. Pusti me da završim. Šta sam od pive krala? Da, znam pivo. Znam da si krala i pive i druge stvari. Ne, jedno prije pivo. Prije tri dana saznajem da mi je krala stvari iz mog garderobera, gdje ja meni hrana ne stavila. Ja sam krala stvari iz garderobera. Koji su meni kurac tvoje meni. Stvari? Zato da bi ti meni da vratila iste stvari, jer si samo tako ne. U kontaktu sa mnom. Stvarno? Znači, Urša je bila tu kad je ona meni krala ne. Stvari. Samo sam i tako. I ova djevojka je u kontaktu. Čekaj, čekaj, čekaj. Samo i s tobom. Sad je ovo tema. A pre toga mi je bila ukradena. Ja sam sa tobom razgovarala i pre toga. Kad je ova nova djevojka ušla, kad je ova nova djevojka ušla, ona je izbacila kao iz mog kreveta samo da bi... Da li sam ja te jedna nova djevojka iz kreveta? Ali meni si to rekla. Ne! Meni si to rekla. Ja sam njoj, ti si meni došao i rekao, ajde molim te idi reci Palčići da spava kod mene u krevetu, Maja je rekla da će... Maja je rekla da će napraviti haos. Ja sam Maja je rekla svakako da će napraviti haos. Da li sam ti tu rekla da hoće bila da spava u krevetu? Ja sam njoj sam rekao. Naravno. Zato što je, pa naravno. Ali on je sam. Prečutali. Ti si rekla da nećeš. Ali ona je meni rekla da je ona tebe sklonula da bi bila sa mnom. Ne, ne, to nije tačno. Meni sama rekla. Koja mi je večeras dala jednu guaranu i koja je ispala fair prema meni, tako da... I kad mi je rekla da je izbasla iz kreveta, rekla mi je još da li ću ja... Da li će ja nju, ona meni je čekati kad izađemo vani, a nisi rekla. Ovo kako on volio sad, tim te izađe. On je gledao sve. Dobro. Da li će odmah meni ili ja nju čekati, kako se to kaže? Ne, meni si rekao da te je pitala kad ćeš da joj se vratiš. I to, kad ću da joj se vratim, čak par puta. To si mi jutara da vratimo. E, tako da Nuša... To je bilo pre. Gledao sam. Ma ne mogu pričat kad samo skaču, kad svi skaču, znači šta god da kažem. Glavni je problem što je ova djevojka, bilo mi je krivo to da pričam i na početku nisam ni vjerovao kad mi je Urša takve stvari govorila. I nisam ništa htio ni da pričam, ali jutros, na primjer, ona ljudima lakira nokte, a zna da će se danas o ovom pričat. I kako meni da bude krivo, što se tiče Majini i Guarana, isto mi je rečeno da je ona to se uradila. Bila je čak taj dan kad se šišala u garderobiru. Ali nije ona sama. E to... To ne znam. Nije sam. Ali za ove stvari je... Pa to su njegove te kuvarice, ručne zadovoljavačice, kako se kaže, devojke u to... Znači, to su te žene sa kojima on, naravno, dobro namerno, opšti utorkom uveče ili kad već ima slobodnog vremena, kad vjerojatno popije 13-14 piva pa se pola toga ni ne seća, kao što smo videli na klipovima. Prema tome, oni imaju pravo da mene mrze, zato što sam ja neko... Sa kim on ovde najviše provodi vremena, ali isto tako ne pošto ni mene. Dobra, i ti preteruješ da se diskvalifikuješ zbog proteina. Ma koga? Ne, nije stvar proteina. Stvar je što meni lična stvar koju imam u ugovoru treći put testaje. Šta mi da radimo? Ako taj lopov radi... Pratite, vi to rešite. Ne, ne, samo da kažem. Da li je svestan da se lične stvari krađamo ovde... To je sve kažemo. Tako je. Ako je lopov svestan, evo što se mene tiče, može samo protein da... Ti posle 6 godina prvi put pričaš o diskvalifikaciji. Pa daj, proteina, klalicu te ovde. Da izdane kurac pa da mi se popiša još usta. Čutim na svađe, čutim da me neko krade, čutim. To te tera da čutiš. Pa šta trebam da se diskvalifikuje? Pa ja ne znam da mu kažem jebem te usta da mu vratim isto mjera. Kako? Da se ponižava. Pa sakrali ste. Ne, ja se ne družim. Ja nemam problem.
da vratim nekom istu meru, da budem gora. Ja nemam, imam dve opcije. Ili da budem gora od njih, ili da budem diskvalifikovana. Neću. Ali isto tako, hoću, ako taj lopo misli da jedan protein od 50 evra, ili 3, ili 10, vredi njegov honorar, neka krade. Upravo to. Samo malo. Majo, Ana, izvini, Ana. Dogovorili ste se da kupite svu goranu? Ne, prvo ja goranu retko kad pijem. Ajde sam spusti mikrofon. Retko kad pijem goranu, te gorane su bile, mogu da potvrde sa Overi Daniel, sa njihovog spiska 7 gorana je bilo, ja sam uzela 4. Kad sam došla u kuću, čula, ne znam ko mi je prišao, Bakša, da li Anita, ne znam ko još, Maja pljuje po vama, Maja rekla da će sve da vam pokrade, kako ste vi nju smeli da ostavite bez... Čekaj! Ne, Dijana laže! Laže! Dijana im je rekla, gde je Dijana? Dijana im je rekla lepo da ostaje pažnju mlada za mene, jer ja samo to pijem. Tako je. Bakša je uzela, Bakša je bila pre mene na redu, ne znam koliko je uzela, 8-10 gorana, nema pojma. Ja sam na spisku imala 7, uzela sam 4, toliko je ostalo. Ja goranu ne pijem. Što se čas sekla? Za ono Coca-Cola, ne piću goranu. Da, zato što je Maja išla po kući i provocirala i prozivala, rekla kako će ona sve da pokrade, kako će ona nama da obija kofere, da uzima gorane, jer bogati, kako smo mi smele, nemaš pravo lične stvari da biraš. Lične stvari, jesu, lične kofer, zaključe su lične stvari. Milane, su to lične stvari. A dobro, imaš i ti kofer, tako da mogu onda i ja. Mogu onda i ja, nema problem. Ajde, vidjet ćemo. Evo vidjet ćemo, ajde, evo ti kreni. Sve ću da letim. Ona je prozivala tu. Kako ne možete sa njom da rešite nego na ovaj način? A šta imam da rešim? Ja dolazim u kuću, meni ljudi... Kao si Majo, Majo! Šta je Majo? Ti se sino tučeš sa Anitom, večeras te Anita šminka. To je plaćeno. Zato što ja je plaćeno. To je plaćeno, sutra dobija piće na žuti, to je plaćeno, to je posao. U životu niste vidio osobu bez karaktera, bez ničega usađenog, urođenog u sebi. To si ti. Šta? Pa bacala ti od čarata od sestra na poca. Ti i Marko su se rodili jedno sa drugo. To je plaćeno. Druga stvar, ja sam došla u kuću i sela tu i onda su meni početi da pričaju kako ona pljuje, kako ona priča sve i svašta, kako će ona ovo, kako će ona ono. I onda sam ja rekla, boli me uvo, ne dam goranu. Imam pravo da ne dam. Ko ste vi da mene ostavite bez gorane? Ko si ti, ustani iz kreveta, idi u prodavnicu pa kupi, nemoj da spavaš do 8. I to je to. Oni su ljubomore na mene. Sada ste lakali. Gde su 25 gorana, odlično znate. Zle sestre. Bilo je tamo kako bilo, kupili su gorane, nema veze. Pre neki dan, Anastasiji su nestale stvari. Otišla je u radionici, bila je samo tamo Bakša. Znači, u sobu spavaću niko ne može ući do reklama. Pa kradu, Milane, šta da radimo? Ne mogu da uđu sad do reklama. Nestale su joj stvari koje je taj dan prala i koje su joj se osušile. Tamo je bila Bakša. Anastasija je rekla da joj je nestale neke stvari. I ona je rekla da proveri u džakovima kod ovih novi. I zamisli, stvari su bile tako. Ovo što mi je rekla, rekla mi je kod Ine da može. Ali... Realno... Moja Ina ne zna ni gdje se nalazi, a ne da ukrade stvari. Znači, Anastasija je mislila Ina ili Uroš. Zlomanice, kao neke zle sestre iz Pepeljuge, Milone. Šta si videla? Toliko su nesrećne. Šta si videla u svojim očima? Ja u danima stavila, nemoj me stvarati za to, druže. Ne moći vidjela da je prekođenje ljudi na pačinu. Ona je vidjela da rano za skoro. Ne, kaže da je vidjela da... Častila. Evo Sanja kaže da je Bakša častila gorana. Od kada se u pretresu bilo ovoliko gorana? Evo, imaju svi vid pogleda. Pa svi, ja te vidim. A ona nema koje stalo pije, pa niste pre. Ali od kada? Nisu pre. E pa to. Jelena, od kada ti piješ kokišku? Ja uvek kad idem samo u čaši. Tebi voda po moje djevo. Ponedeljka uvek. Ponedeljka uvek. Ja ne verujem. Ja mislim da devojka nema muda da stavi ništa. Od srede vuče magarca. Kaže da si ti krala stvari. Nije imala muda da kaže to. Znaš prvo ne znam gde moji džako i stavljaju. Ti kao mislila ćeš izbasti pa da poreseš kuće. Pidžamo, pidžamo samo. Evo. Pidžamo. Ja inače... Ja inače... I to mi je ona rekla iz prve. Urša i ja smo bila u radionici, da. Jene, ovo se priča po kući da kradu baš i ja ništa. To priča polovi. Dobro. Ne, ne mislim da ti samo interesuje. Ja mi imamo samo dve cigare, to znam. A ti ne gledeš, ti čuvaš stranu, Anita! Ona, ovaj da je sad ubio od batina ovde, ona bi za minute kada si glada ljubav. Ona seče luk smrti. Ona je gleda me bijenu, Majda! Joj, što te voli? Urša i ja! Pa ja, ko? Zato što sam rekla nikad nećeš biti smart. Krenuo je da vrišt. Pa skrenuo je da... Pa ću ti krevet, udari
neću, te krenuo me gađa, slažu. A nisam zbog Marka, što sam rekao, nikad neće biti s tim. Rekao, neće biti s tvojom Miljanicom, misleći na Miljanicu. Sandra, mene, Milane, organske... Mićo! A ko je Marko? Sad čekaj, čujemo Inu, reci Ina. Marković. Ajde ponovi, kada si ti mene tu videla da ja gradim stvari? Stani, ne čujem, ne čujem, ne čujem. Čekaj, Mićo. Molim za tišinu. Sad čekajte, šta? Donji dom, prestani. Šta ima ti ponavlja, sad je rekla da kradeš. Pa ne, meni interesuje se samo ako je Urša, ako je Urša bila prisutna i ako je Urša također rekla... Ma jesi ukrala, nisi? Ne! Pa šta se pravdaš, koji džavo? Ja samo želim da postavim pitanje, ako je Urša stvarno bila prisutna, zašto onda navela samo tebe u studiju da ti krade, zašto nije rekla Ina? Dobro. Zbog čega? Pa nije dobro. Nije te prezno da nas pitanje, brate. Mićo. Osnovna stara Urša... Čije to sad, Adamo? ...rekla ovdje to kada je bilo, to je broj jedan. I sad je pitanje da li nije... Ajde, ajde Urša sve vjerujem. Okej, ajde, da. A ja nemam nikoliko ja ne sve moći, ajde vjerujem Urša sve. To je ovako. Ana Spasić, koju sam ja ovdje označio kao glavnog organizatora cijele ove priče, mi sada priča rekla... Otko to tebi, ja kažem, fino... Ne bre, ovo je drugi. Ja kažem, ajde, demo te fino. Malo možda, Milane. Gledam gdje je Adam Đogani. Eno ga tamo umro. A, tamo si sad otišao. Sušao mu četiri dana. Tako, i ona je rekla da je glavni razlog što oni imaju kradu, zapravo što kupe neku, neko, zaista to nije u redu, ako nekom ukradeš, onda poslije toga mu... Tiše! I ne daš mu zapravo da kupi sve, to je jako ružno, ovaj put sad ću nastaviti manje sliče toga. Ja imam drugu teoriju, ali... A s druge strane, ona meni kaže da Maja kupuje po 10 komada. I da je to razlog cijele priče, da Maja kupuje... Ana, šta je bilo? Ja samo to kupim. Ana, a ona je samo to kupuje. Ja kažem, u vezi toga... Šta? A ona to ne pije, ona su... Najgore što ovdje čutite, kao što ste pričali za ovog Deniša Devana Stefanović. Gde se ti je rekao da smrdiš kao tvoj? Ja ti kažem, evo, ispod trema, gledaj, ispod trema, sad oni znaju ko je to, po četvoro njih, ono veče, on ti je samo preneo, pritom on nije ni rekao da ti smrdiš. Ne, prema Ivanu sam pogrešio, stvarno, jučer sam mu to rekao, zato što je pričao kako par osoba hoće da kaže, ovo oni nikad... A oni neće, ne smeju! To je poenta. To je poteklo od Cvete, pored koja sam seo jedan, uopšte se to ne bi ni raširilo, nego zbog ove male ovde, koja mi je ovde bila kao... Jesam ja rekao da ona je... Ona nije. Ono što si jesu Cvete. Ona je kao drugar, znači ona je Cveta... Cveta je njoj rekla, čekaj samo da kažem, Milone. Znači Cveta je njoj rekla, kako je ona osjetila, pored koja sam seo jedan, i možda i da sam se osjetio, ja ovde treniram svaki dan. Tako počinje ovde misli u 4 sata, ovde nas ima 60, kaj ja da stignem da se istuširam? I da sam seo i da sam se osudio na zoni, to je potpuno prirodno i normalno. To je prva stvar. Druga stvar, rekla si mi, ti nemala da mi ti ponavljaš, znači rekla si mi već napolju, juče da si mi rekla. Ti, kao moja drugarica, priđeš i kažeš mi da je Cveta to rekla. Ne ideš po kući i širiš dalje, slađi. I ti slađu isto, posle toga što si čula, rekla ću da se zavio mene. Sada si smešalo i ovo i gore. Da, hoćeš da dođeš u medu krevet i tako dalje. Ne širih dalje Marini, ne ide dalje po kući da pričaš. Da, tako je. Od vas dve, to se raširilo, meni zalepena etiketa da ja ovdje smrdim. Nije od nas dve, nije od nas dve, ništa. Tako da, ti i ti. Ovako ste završili da sam ja nijedni izvrnio. Da li vas zanima, da li vas ne zanima, ne zanima. Ne prilazi ti više kraj priče. U redu. Jebem vas. Sad sam rekla da ne lažeš da kažeš. Mogu ja me naučiti. Malo se sediš i gledaš. Kad bre? Može se bio bunovan. Čak i da čujem Miču samo ovo. Šta Miču? Milane, ali nije suko, rano suko.